I nadovezala bih se još na ove priče o povlačenju priznavanja Kosova kao države. Ja se iskreno nadam da će isti taj ministar Dačić da povuče i svoj potpis sa Briselskog sporazuma i da rešavanje ovog pitanja vrati u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, gde mu je i mesto, gde zajedno sa Rusijom i Kinom možemo da uradimo nešto i da sprečimo predsednika, prosto da sprečimo da naš predsednik Aleksandar Vučić dođe u tu nezgodnu poziciju da mora da ispuni obećanje i potpiše pravno obavezujući sporazum. Dakle, evo, treba mu pomoći. Hvala.